Reka Sava, Beograd. Na veslu priča ne sme da stane. Čudna je ova noć, čudan sam sam sebi. Moje misli nemaju i idu ka tebi. Da li je u ovom aktualnom kulturnom trenutku ova serija uopšte važna? Pa ova serija je svakako višestruko važna, pre svega zato što književnosti nekako, čini mi se, ima sve manje u javnom životu. Danas se mnogo brblja, a jako se malo priča. I rekao bih da ovaj TV serijal Na veslu priča to ubedljivo pokazuje. Imamo neke druge stvari u tim prime time-ovima na televiziji. Da kažemo, imamo neke reality show-ove koji danas okupljaju, znači, u stvari najveći broj gledalaca. Naša serija će se emitovati u terminu od 9:30 ujutru u okviru školskog programa. Reč rating to je nešto što prati razne budalaštine i duzgotine na televiziji, a kvalitet uvijek ima neki standard svoju publiku i standard broj gledalaca. Ovu seriju, prvi serijal, je gledalo u proseku 50.000 gledalaca. Sad vi zamislite koliko je to ljudi. Mislim da je važno, s obzirom na to da su emisije iz kulture vrlo retke i da je to nešto što možda vaspitava ukus publike, da je važno da i nešto što ima neku relevantnost za savremeni svet, da i to bude zastupljeno. Pomenuti su rejtinzi, oni su nekako došli sa proizvodnjom emisija, proizvodnjom slika koje pri tome ne proizvode smisao. I svi žanrovi koji danas proizvode smisao nalaze se u velikoj opasnosti, ili nisu dovoljno javno vidljivi, ili se o njima nedovoljno govori, ili su oni potisnuti na neku daleku marginu. Meni se čini da je uloga ovog serijala upravo u tome što nam pokazuje koliko je književnost vitalna i koliko njen glas danas možda pre svega ima što da nam kaže važno. Da je ova serija u stvari skup priča pisaca koji uz veslu pričaju o prirodi i o svom doživljaju reke. Pa ono je naravno pre svega baš književno delo, znači, ali udato u jednom drugom medijskom žanru u kome je takođe i slika veoma važna. Dakle, ta reka koja teče, splavovi koji su uglavnom u backgroundu, pa razne, ja bih rekla, razne scenične etape. Sava dominira u ovoj reprezentaciji. A voda je element i svaki susret sa vodom ima ponešto mitsko u sebi. I to je jedan neponovljiv trenutak u kome pisci različitih generacija suočeni sa nekim trenutkom svoga iskustva požele da ispričaju priču i to jeste jedna stara, ali eto pokazuje se i sasvim moderna i sasvim nova matrica pričanja. Neke su vezane za reku, neke nisu, neke su lične priče, neke su prave priče, priče o nekim važnim pitanjima života, odrastanja. Svaka je različita. Različita je toliko što svaki autor u stvari drugačije pristupa. Pa onda samim tim i reditelj nalazi formu vizuelnu koja odgovara autoru. Ja zaista živim u gradu koji se barem u udžbenicima za osnovne škole diči time da je na dve reke, ali gradu koji je u praksi vrlo često okrenuo leđa tim istim rekama. Vi ste iskusan nalaz i kada smo gledali seriju nekako je delovalo potpuno prirodno da pričate priču i da veslate. Odgovorit ću vam onim stihom Milana Mladenovića, da, ja sam dečak iz vode. Znači, ceo život sam ja ovde. Mislim, tako da u stvari ne mogu da se uopšte setim ni jednog perioda svog života u kome mi, pre svega Dunav, ja sam ljubitelj Dunava, ne Save, a i o tome sam pisao. I onda sam našao jednu metaforičku relaciju koja je razlika između ljubitelja Dunava i ljubitelja Save, otprilike kao razlika između ljubitelja piva i ljubitelja vina, ali niko ne ume da vam objasni zašto suštinski voli više pivo ili vino, i odnosno zašto više voli Savu nego Dunav. Strpati čoveka u čamac, ne puštati ga dok ga ne sedite. Šalim se, naravno. Radi se o nekoj vrsti, nešto što bi se moglo nazvati dramaturgija prostora. Ovo što je Gojko malo pregovorio o mitološkom pojmu rijeke, i vi kada stavite tako jedan relaksirajući, opuštajući ambijent čoveka i izolujete ga u tako jednom fantastičnoj sredini, onda dobijete i jedan kvalitetan razgovor. Pošto reku mnogo volim i svi smo mi došli iz vode, u vodu ćemo se i vratiti, osjećam se specijalno. Onog dana kad smo snimali emisiju osjećala sam se specijalno, i sve ono što sam do tada razmišljala da ću reći, potpuno se drugačije otvorilo, i ispričala sam sve ono što možda i nisam mislila, neke stvari sam zaboravila, ali sam veoma srećna što sam učestvovala u ovom konceptu. Mislim da je zanimljiva forma, zanimljiv je portal da se eto neka pričica provuče, i tako bilo mi je drago što sam mogla da učestvujem u ovom i da budem deo toga. Čini se da je danas više ljudi koji beže od istine nego oni koji su spremni da je traže. Veoma važne su teme pokrenute, da je s jedne strane je književnost zastupljena, s druge strane je u stvari ekologija, i da su to, kako kažem, mislim da može da navede ljude na razmišljanje o stvarima koje su bitne. Ovaj TV serijal jeste, dakle, po mom mišljenju i antologija priča, i trenutni presek sasvim različitih poetike, različitih glasova savremene književnosti. On jeste naravno i posveta reci i posveta ekologiji. On nas podsjeća na mnoge važne stvari. I važno je da se upravo emituju na nečemu što je javni servis, tako da budu dostupne jednom širokom krugu ljudi, da se probudi ponovo, ja bih rekla, baš interesovanje za slušanje priča. Jer mi smo, naša kultura je usmena kultura, i mi smo svi odrastali na pričama koje su nam roditelji ili baka i deke čitale, pričale, prepričavale, i mi sami volimo da pričamo priče. I sve se priče pre nego što budu napisane na neki način ispripovedaju. Znači, prođu kroz jednu vrstu usmene provere. Makar čovek, i to hoću da naglasim, sam sebi pričao. Ne morate vi svaku priču koju ste smislili i koju ćete u jednom trenutku spustiti na hartiju ili ukucati u kompjuter, to se sad promenilo, ne morate obavezno to nekom saopštiti u usmenoj komunikaciji, ali generalno gledano pisci uvek malo čučore sa sobom, to je dobra reč. Znači, nešto se sašaptavaju sa sobom, ispituju, recimo, zvučni potencijal rečenice, što je strašno važno, da rečenica dobro zvuči. Izraz umreti od smeha u tvojoj priči dobio potpuno novu dimenziju, gde se u tvojoj priči na specifičan način pričala o odnosu modernog i prirode. Tu je dosta ozbiljnih ljudi, i ja koja sam pokušala neki svoj duhovit, kroz crni humor, način da provučem neku svoju poruku, ne da je bila sad neka konkretna poruka, čini mi se moja generacija malo su više cinična za neke velike poruke, tako da gledam da kroz neku foru, kroz neku anegdotu provučem nešto što mogu ljudi da zapamte i da im ostane u glavi. Vi ste u ovom serijalu ispričali ekološki najangažovaniju priču sa savršeno ovom personifikacijom odbačene stvari. Ja volim tu priču, volim celu tu zbirku koja se zove Agnec. Priča jeste iščašena, ali ta priča nije samo metafora o ekologiji, nego je metafora jedne šire stvarnosti u kojoj mi, nažalost, živimo. Priroda nam je data, tako, kao najveće blago koje jedno društvo ima. Kultura nam je data kao nešto što određuje naš identitet. Mislim da će se svako svedočiti ko bude gledao neko od ovih epizoda. To su priče koje neće gubiti na snazi, na vrednosti, na uticaju sa protokom vremena, i moći ćemo da ih gledamo i u narednim mesecima i u narednim godinama kao jednu vrstu podsećanja na to šta je 9 autora pričalo na reci Savi u jednom trenutku svoga života, u jednom trenutku svog književnog iskustva. Možemo da ih vidimo kao jednu vrstu tihog, ali ja mislim da su tihi apeli najsugestivniji. Upravo bi se moglo kazati da ono što nam je dato i nije toliko loše koliko je problematično ono što sami stvaramo ili ono što smo propustili da stvorimo. Da li mislite da jedan serijal priča, znači, koji popularizuje ekologiju i kojim učestvuju, znači trenutno naši najtalentovaniji pisci i autori koji pričaju svoje priče, ima tu, da kažemo, takozvanu tržišnu vrednost. On ima ogromnu tržišnu vrednost, dakle, samo što se kod nas upravo to o čemu je Zupanc govorio, tržišna vrednost se kao meri rejtingom, međutim, tržišna vrednost treba se meri objektivnom vrednošću nečega što je javno dobro, koliko to ima vrednost za jednu sredinu. Jer, pazite, u našem školskom sistemu gotovo da nema učenja pripovedanja. Gotovo da nema profesije danas koja bi mogla da zanemari sposobnost, ili evo sad moderno je reći moderna veština, veština pričanja priča. Da li je budućnost priča na televiziji? Pa kako nije? Ove besmislice kao reality show i čak i fudbalske utakmice koje koštaju milione, zaista koštaju neverovatne sume novca, se ne repriziraju, naravno. To bacite pare i prođe, vozi, zaboravi se. A ova vrsta programa se reprizira već kroz 2 godine, pa sledećih 15 godina se. Ali plus toga dobija i arhivsku vrednost. Neke buduće generacije kroz 100 godina će moći vide kako je izgledao pisac. Kako je govorio? Kako je govorio, tako je. Neverovatna poetika detalja i nostalgije u tvojoj priči. Potajno se nadam za nekih 20-30 godina, kao što sada kada upalim i vidim trezor i neku arhivu, vidim pisce koje volim, da ću jednom i ja kao neka baka videti sebe mladu kako na divnoj reci pričam svoju priču o detinjstvu. A detinjstvo i mladost meni su uvek priče iz tog perioda posebno značajne i u tim momentima sam ja i zavolela i da pričam i da čitam. Tu je najvažnija bila moja baka koja je uticala na mene i prvo mi pričala, da bih kasnije naučila već u nekoj 5. i 6. godini da tečno čitam jer je to bilo najvažnije. Što je ostavila nekog traga? To je optimistično, 30-40 godina, ajde da kažemo 5, nemojmo mnogo. U jednom društvu koje razmišlja dugoročno i koje razmišlja o tome kako da razvija sposobnosti svih ljudi, jer prosto i kapacitete za učešće u društvenom životu, u poslovnom životu, ova serija može da ima jedan izuzetan značaj. Književnost je, to je već potpuno jasna stvar, strašno marginalizovana i mnoge velike štete, mnogi veliki kvarovi koji se događaju u našim životima proističu upravo iz činjenice da književnost, kultura uopšte nemaju taj javni glas koji im je nekada pripadao. Pogledajte samo naslovne strane novine i prime time te svih televizija. Tu se pojavljuju potpuno neki nebitni ljudi i postaju važni, potpuno nevažni ljudi. Važni ljudi su u senci. Vredni ljudi su isto u senci. Prvo to je treba nastaviti sa ovim i izvlačiti vredni i važne, za nas važne ljudi. Ovaj naš program bukvalno ulazi u borbu, pored raznih ovih koještarija, borbu za duše i za održavanje duha Srbije. Manje više dana nema, osim zime, baš najgore, kad nisam na reci bar 5 minuta, 10 minuta. To mi je važno. Siđi do reke, večeras i ja sam dolen. Siđi do reke, lepše je sve udvojen. Hvala, dobri ljudi. Gledajte Priče sa vesla.